Teo kamion, naravno, znam. Kako je bilo možno? Ova stvar, vojska, da. Ja mislim da to najbitnije. 28. Nažalost, samo 28 u ovoj zgradi. Ovde i za trešnje međa i ovo sve što vidite. Pa ti ću da daš gol ministru. Ali ima ovde u kameni. Bravo, bravo. Dobar, ja. Šta ćemo stopiti?